Literalno, pardon. Izvinjam se, odveo u CZ, došao je sa obezbeđenjem, mm-hmm. išao je kod Miloševića da ga ubeđuje, samo izašao, rekao, ovaj čovjek nije normalno, ovako je mlatila rukama. I onda Mitran je poslao svog advokata Kižmana i mi smo pravili te akcije. Ja sam imao kontakt sa Hillary Clinton, koja je bila advokat. Imali smo kontakte, pisano, oni su slali ovde CNN. Ali opet vam kažem, i vi ste to nekako i definisali, da li je to taj isti trenutak? Nije isti trenutak. Imali i odnos međunarodne zajednice, jer ovde sada ovde se sada predsjednik Francuske grli sa Vučićem, ako već pravimo poređenje Mitterrand, Milošević, Macron, Vučić. Pa zato mu i uvalio ove avione. A ovde američki ambasador daje podršku Vučiću kada ste spomenuli taj napad na Skupštinu, dakle međunarodna zajednica osuđuje takav pristup opozicije i podržava vlast, a tih 90. te 93. je bilo kontra. Možda zato se opozicija ne osuđuje, jer nema dovoljno utemeljenja u narodu i nema međunarodnu podršku. Pa znate šta, međunarodna podrška se stiče. Opet ću vam pomenuti. 9. mart je, u kome sam učestvovao direktno, to je bila jedna veličanstvena demonstracija koje su morali da odjeknu u Evropu. Mm-hmm. Nije nam ih niko napravio, no smo mi sami donijeli odluku, grunuli smo, ta se uzemirila dosta javnost, ta su izveli tenkove, to je bila ozbiljna akcija. Ta sam ja sa prozora Skupštine gledao kako policija u kombi unosi palice. Iste kone u Šapcu smo videli, mm-hmm. slažu ih uredno, znači razbijali su izloge, tukli narod, a svi su bili u civilu. Tad sam video, i ovo je isto jedna stvar koja je možda, za koju niste čuli, sa prozora kako tenkovi ulaze, to ste videli, ali niste znali da je u toj tenkovskoj koloni bila gardijska motorizana brigada koju sam ja branio u Vukovaru. Da, da, da. I da je bio Šljivančan u toj koloni. Da. I ja sam to pomenuo javno i malo mu to nije baš prijelo. Hoću da kažem da je dosta tu, recimo, vojske se bilo presvuklo i u policijske uniforme kod Londona, to ljudi ne znaju. Znači, vojska je tada reagovala. Znači, ozbiljne, otišao sam malo teme, ozbiljna je bila namera opozicije, ozbiljno smo i bili uznemirili, iako je to bila jaka Jugoslavija, jaka vojska, jaka policija. Sad, kada je suštinski slaba policija, slaba vojska, oni ne mogu da izvedu neke ozbiljne demonstracije. Ako se stavi 10 tema, smena jednog, drugog, trećeg, petog ministra, RM, to ne prolazi. Znači, stavi se jedna tema. Jedno vreme su bili dobro krali, tema je RTS. Ajmo, tema slobodi RTS. Kako? Ne može da doveka šetamo, pričamo. Znači, mora neka akcija. Ja ne plediram da treba bilo kako nasilje tamo posao. Stvarno. Ali ako do zlogordi narodu, pa to je sve da ja dozvolim vid borbe, da nema ljudskih žrtava, da budu ozbiljne demonstracije. Narod je izašao, evo opet pominjem, ovo kad je bilo nasilje, samo da se znalo usmeravati i da su se pojavili pravi političari koji znaju šta govore, narod bi se omasovio. Sigurno. Jer narod ne ide unutra, želi još jednu novu dodatu demokratsku promjenu u ovoj zemlji. Narod voli svoju zemlju. Znači, mislim da su mlaki, evo, sad ću bar da bude otvoren do kraja, skroz su nekako mlaki. Eto, par njih koje ja favorizujem su korekti, ali tu mora da bude jedna masovnost u političkim strankama snažnih ličnosti. Zamislite da je potpredsjednik Đilasa bio ovaj Bulatović. Zar to nije fijasko? Znači, zar nije fijasko da predsjednik neke stranke koju sam ja podržavao, sad sarađuje sa Vučićem. Znači, to ipak nisu te prave ličnosti. To prosto mora da podvučemo, nećemo im otežavati. Sad na ovim beogradskim izborima ipak se radi o lokalnim izborima, tu mogu dobro da se sarađuju, treba da pobede, pa onda se otvore ovi ozbiljni procesi. Pa ako neće ljudi iz akademije, iz fakulteta, iz slobodne asocijacije da se uključe, onda smo tu gde smo.